Sunce je tek počelo da obasjava malu dolinu, kada je jedan radoznao dečak odlučio da započne novu avanturu. Vidi koliko je ova šuma velika! Šuma je bila ogromna i puna života, ali dečak i njegov pas nisu osjećali strah. Ova staza izgleda čudno. Avantura ih je vodila napred. Dok su išli dublje u šumu, primetili su nešto neobično. U jednoj maloj čistini ugledali su uplašeno jelenče. Bilo je samo i očigledno iskupljeno. Ne boj se, pomoći ćemo ti. Dečak je odmah znao šta treba da uradi, da pomogne. Pas je pažljivo pomirisao zemlju. Njegov oštar njuh brzo je pronašao trag. Pronašao si trag! Polako, možemo mi to. Ali dečak i njegov pas su znali jednu važnu stvar. Prijateljstvo daje hrabrost. I tada se desilo nešto divno. Između drveća pojavila se majka jelena. Uspeli smo! Sunce je već zalazilo dok su se vraćali kući, ali njihova srca bila su puna radosti. Te noći nebo je bilo prepuna zvezda, a dečak i njegov pas znali su da je prava avantura pomagati drugima. Pravo prijateljstvo znači biti tu kada je neko u nevolji. Prijateljstvo, vernost i dobrota čine svet lepšim mestom. Kada pomažemo drugima, i sami postajemo hrabriji.